Poštovane kolege ribolovci i ljubitelji prirode, naša sledeća destinacija je jezero u Pivnicama. Generalno, nemamo puno informacija o samom jezeru, te su nam ljubazni domaćini dali neke smernice. Predložili su nam upravo ovu poziciju, poziciju broj 10, objasnili tačke na kojima se peca, kako da prihranjujemo i sve što nam je generalno potrebno kao informacija. Još su nam predložili da riba bolje peca noću i da bolje da dođemo u neki sumrak, nahranimo, zabacimo i da se baziramo na to pecanje noću. Da su nam veće šanse. Generalno, proteklih par dana su stvarno bili tropski sa temperaturama iznad 30 stepeni i sada je najavljena neka promena u noći između utorka na sredu kad mi pecamo, moguće čak da će doći i do neke kiše. Da li će nam to ići na ruku ili ne, vidjet ćemo, prihvatili smo izazov, dugo nismo pecali noću, tako da će i nama malo ovo prijati da se razmrdamo, a vidjet ćemo kakav ćemo rezultat ostvariti. Pošto ovo jezero u Pivnicama nije privatno, nego je u vlasništvu udruženja USR Šaran Pivnice, sa nama je jedan član udruženja, Vlatko, koji će nam malo objasniti o samom jezeru. Pa za početak interesovalo bi nas kada je jezero nastalo, da li je od uvek bilo za pecanje ili je preuređeno, u suštini od kada postoji ova voda i koja je bila prvenstvena namena? Pa prvenstveno namena je bilo više namena, bilo je i stadion, pa je posle stadiona bilo namešteno, tu su se grejale se voda za konope, radili su se davni dana, konopara je bila tu, pa je to bilo. 74. godine je počelo ribolovom da se puni vodom i od tad se bavi. A od kada radi kao komercijalni revir, od kada se peca? Od 2012. smo registrovali udruženje i od tad funkcioniše. Recite mi, koliko ima pozicija na jezeru? Pozicija na jezeru ima 12. 12 ribolovnih pozicija. 4 jedno kao T, postavljeno je kao T. Koja je neka dubina jezera? Dubina jezera je od metra do 2 metra. A struktura dna? Ima malo i tvrdog dna, ima mulja kao standard. Da, kao sve naše vode. Čišćeno je 2015. godine, znači voda je bila, jezero je bilo ispražnjeno, izmuljeno, riba je bila prebačena u drugo manje jezero, uspešno vraćeno i tako. Recite mi, od prilike se zna koliko ima ribe? Pa, ribe ima sad do 7 tona. 7 tona. A recite mi, hektara, znate možda koliko? 360 je sve ukupno, sa dva ribnjaka i malo šumice, tudi su kućice. Neki najkrupniji primerci koji su upecani šarama? Pa ribe ima, znamo i brojčano koliko je bilo, prilikom vraćanja bilo je 460 šarana i 460 amura. Da. S time što se malo sad prebacivalo, manji primerci se prebacivali u manje jezero, ovde su ostali od 3 kg do 25 ima amura, a šarana ima do 16-17 kg, najveće primerci. I čuli smo da ima jako lepih amura, mi volimo da pecamo amura. Prosečna težina je od 5,5 do 6, zavisi kako kad peca. Nekad krupnije, nekad sitnije. Ima, sad su se u zadnje vreme pojavili oni od 2016. mrez, ti su sad od 2,5 do 3 kg, kao loptis. Je li riba zdrava u kondiciji? Riba je zdrava, borbena, treba dobro štuvati štapove da... I to smo isto čuli, da. Da ne bi bilo plivanja. I evo, prva riba. Sada ćemo da vidimo o kakvoj se ribi radi. Možda je i amur, koga iskreno i priželjkujemo. Štapovi su zabačeni nekih, Dušane, nekih 2 sata, da? Jeste, prilike. Prilike nekih 2 sata.
dok smo malo prihranili poziciju, čim smo došli prihranili smo poziciju, pa smo tek onda krenuli da štapove raspakujemo i zabacujemo. Znači, eto, nekih dva sata su u vodi prva riba i jamor. Mislim da sam video da je jamor u pitanju. Ovog puta imamo samo tu jednu bojilu, tako da nema dileme na što je došao. Ispo. Stvarno? Da. Ispo. Iskočio? To je jamur. Može. Ne, isto. Daj meni ovam. Ja bih rekao da imamo. Thank you.
Izvolite, komšija. Ovaj lep. Krenula mi je riba prema potopljenom granju i prema Dušanovim štapovima, pa sam malo oprezniji sada da ne pokupim njegove najlone. Konstantan je otpor na štapu. Mada čuli smo da je ovde borbena riba, ali deluje mi kao da je neki krupniji primerak u pitanju, ali vidjet ću. Ne mogu ništa sa sigurnošću da tvrdim. Prvo da pokušam da je izvadim na suvo, pa ćemo onda da vidim. Izgleda je prešao oba štapa. Da, on je ladno prešao oba štapa. Luda riba, sto na sat. Ali konstantan otpor, znači. Kao vreću da izbaci. Hoćeš moći tu sve sve? Moći. Ima već. Mavi šarom. Ajde u šarom. Jest. Šarom je definitivno, ali mavi. Nije tu. A? Nije u meni. Kako druže je? Pa i nije baš mali, a? Nije baš mali. BFM, krill, cranberry, pop-up. Po našim procenama malo preko 10 kg, 10 i možda malo preko. Nećemo da ga merimo, da ga ne mučimo, vraćamo ga. Prelep šaran, stvarno fantastičan borac. Vraćam ga u vodu, vraćam štap na mesto i čekamo novog. Sa ovu kampanju sam napravio jednu vrstu bojila, to jest jednu bojilu. U pitanju je miks koji sam pravim na bazi tigrovog oraha, ajmo reći sa
najveći procenat u tom miksu je brašno tigrovog oraha i malo sam dodao arome jagode jer smo dobili informaciju da jagoda lepo peca na ovom jezeru. Znači to je, ajmo reći, neka, kako mi šaranđije kažemo, tajger bojila koja je malo presečena jagodom. Poneo sam nekih 4 kg bojila, što je generalno možda malo i puno za tih nekih 12 sati koliko ćemo ostati na jezeru, ali imamo informaciju da riba jako lepo jede, da ima dosta amura, i s tog razloga sam poneo malo veću količinu da probamo da privučemo amura na naše pozicije i da jednostavno da se napecamo, da imamo dosta akcije, nećemo da spavamo, nećemo da da se štedimo. Došli smo da probamo da se što više napecamo i da snimimo što više materijala. Jedino šta me brine je ta neka promjena vremena koja se evidentno dešava, da u proteklih par dana je stvarno bilo jako toplo, kao što sam napomenuo na početku, sa nekim tropskim temperaturama, i generalno večera se menja vreme. Počelo prilikom dolaska popodne na jezero, vetar je počeo da duva, oblaci tamni su krenuli, moguće je, čak i po prognozi je moguće da noćas negde oko 3-4 ujutru padne i kiša, tako da ta neka promena iz tog toplog u kišu sa jedne strane može da nam donese ulove da malo pokrene ribu, a sa druge strane može, kako mi kažemo, da preseče ribu i jednostavno da riba ne jede, da ne uzima naše mamce i da loše prođemo. Što se, eto, ja iskreno nadam da neće biti slučaj, ali vidjet ćemo. Cela noć je pred nama, pa vidjet ćemo kakav ćemo rezultat ostvariti. Evo, nekih 5 sati intenzivno lovimo. Na samom početku smo prihranili poziciju sa nekih 2 kg bojila i na svakih nekih pola sata do izbacimo praćkom po nekih desetak, čisto da imamo konstantno to neko bućkanje. Eto, do sada imamo te 3 ribe, jednog amura, 2 šarana. Nadamo se da će biti još krupnijih komada i generalno još komada, pogotovo tu negde pred zoru. U suštini planovi su nam da do nekih 8-9 već napustimo ujutru jezero, ali ako bude bilo potrebe, to jest ako nam bude falilo ribe i materijala, ostaćemo i duže da to sve snimimo i da ulovimo što je više moguće ribe. Generalno neki moj utisak, za sada sam zadovoljan za tih, eto, 5 sati, 3 ribe. Generalno gledamo tu ostale pozicije na kojima se nalaze ribolovci. Od kad smo mi tu, ja nisam video da je neko imao 3 ribe. Tako da moram biti zadovoljan. I eto, imam to neko očekivanje za još nekom krupnijom ribom za koju znamo da je ovde ima. Riba je borbena, izuzetno, stvarno je doživlje imati je na štapu. Tako da nećemo spavati, radit ćemo, trudit ćemo se da ulovimo što više ribe, da vidimo koliki je to naš maksimum u ovakvim uslovima kakvi su trenutno. Pa, tako da ću sada da ustanem i da još malo prihranim poziciju s nekih 10-15 bojila i da čekam sledeći udarac.